Dan, dobrodošli. U Kažiprez, dakle, poslali ste pismo prošle nedelje novo izabranoj predsednici parlamenta. Jeste li dobili neki odgovor do sada? Za sada još nemamo odgovor. Mi očekujemo odgovor u narednom roku, nadamo se do kraja već ove nedelje i nadamo se skorom sastanku. A od nje tražite šta? Ne samo od nje, vi imate nameru da se na sličan način obratite i vladi čim bude formirana. Tako, imamo dva različita seta zahteva za vladu i za skupštinu. Što se tiče skupštine, obratit ćemo se predsednici, obratit ćemo se potpredsednicima i generalno poslanicima i poslanicama Narodne skupštine. Ono što želimo je odbor za omladinu. Dakle, to smo imali. 2. februara 2012. je bila posljednja sednica odbora za omladinu i sport. Mi želimo ponovo formiranje tog odbora. Danas je završeno konstituisanje parlamenta, formirano je 19 odbora. Među njima, Đorđe, nema odbora koji vi očekujete da parlament ima u budući? Trenutno nema. Mi smatramo da je to procedura koja traje, iako sadašnji odbori zbog proceduralnih razloga, izmene poslovnika i tako dalje, su morali da budu i da izgledaju ovako. Mi mislimo da apsolutno je otvoren prostor da se menja tako što može neki resor mladih, recimo, da se doda nekom od odbora koji je trenutno postojeći, čime bismo apsolutno bili zadovoljni, i takođe da uđemo u pregovore oko toga naprosto da u narednoj vrsti izmena koje se tiču procedura u Skupštini upravo bude na dnevnom redu ubacivanje novih odbora kao što je odbor za omladinu. Zbog čega? Šta ćete dobiti time što možete da priđete institucije? Ono što želimo je zapravo prostor za mlade da se iskažu politički. Dakle, prostor u kome mogu da kažu ono što je njima interes, u kome mogu da prioritizuju oni ono što žele i da utiču na zakone. Da, ali 12% mladih su članovi političkih partija. Dakle, to pokazuje istraživanje koje moja koleginica pomenula na kraju. Dakle, prvo nije dovoljno tih 12% koji su već u partijama, pa njihove partije ulaze u parlament, pa njihove partije ulaze u vladu. Ono što je problem jeste što 12% ljudi jeste mladih u partijama i po tome smo zapravo vodeći u Evropi, među vodećim u Evropi. Ali ono kada vidite vi taj indikator, onda pomislite mnogo mladih se bavi politikom. Ali to nije tačno, imajući u vidu da ljudi koji izađu ispred partije da nešto govore, ljudi koji su na nekim pozicijama odlučivanja, takvih ljudi je jako malo. Dakle, imate samo 7 mladih u sadašnjem sazivu Narodne skupštine Republike Srbije, to je 3%. Imate preko 20% mladih u Srbiji, što je apsolutno disproporcionalno. Ne kažemo da mora da bude apsolutno proporcionalno, ali mislimo da je ovo podzastupljenost koja je neprihvatljiva. Ali moram da vas učim sa još jednim delom tog istraživanja koje pominjemo. Ono kaže da polovina mladih ne želi da glasa, zabeležen izuzetno nizak stepen poverenja mladih u institucije i u političke partije. Pa kako ćete sa takvom statistikom da se više bavite i utičete na politiku u Srbiji? Pa mi smatramo da je potrebno kreirati prostor da se zaista reč mladih čuje. Vi normalno da imate situaciju u kojoj mladi ne misle da je politika njihova sfera kada ne vide svoje vršnjake, kada ne vide druge mlade na pozicijama koje su od uticaja, kada ne vide uticaj svoj, kada ne vide neku situaciju u kojoj je zapravo njihov interes stavljen na prvo mesto. Tako da mi smatramo da imajući u vidu sadašnje institucionalne mehanizme, imajući u vidu način na koje partije funkcionišu, a takav je nažalost da većina mladih ne može dovoljno da se probije u svojoj političkoj partiji i ne može na dovoljno odgovorna mesta da bude izabrana, mi mislimo da je način da se to promeni jedan od načina stvaranje prostora u zakonodavnom najvišem telu naše države. A zašto to mora kroz partije? Dakle, to isto istraživanje kaže da mladi, kad se govori o politici, tretiraju je kroz nekoliko tih fraza, opšta mesta, sve je preko veze, nepotizam i korupcija. Dakle, to se vezuje za politiku, nisu u velikoj meri zainteresovani ni za unutrašnju, a da o spoljnoj politici ne priča. Tako je, mala je zainteresovanost zato što oni tako izjednačavaju sa partijama, ali to apsolutno nije međusobno isključivo sa radom sa mladima u drugim oblastima. Dakle, ovo je samo jedna od stvari koje KOMS radi i koje je generalno potrebno raditi, a razlog zašto partije u ovom konkretnom terminu i sada jeste zbog toga što je Skupština naprosto može da utiče na vrlo važne zakone za mlade, na novi zakon o mladima, na novi zakon o volontiranju, na mnoge druge politike i zakone, i mi mislimo da se mora obezbediti takođe jedan mehanizam da oni utiču na to. On ne mora da bude formalan, dakle, odbor za omladinu. On može da bude i parlamentarna mreža mladih. Tako da mi se zalažemo i za formiranje jedne neformalne grupe parlamentarne mreže mladih, gde će sedeti poslanici i poslanice sa predstavnicima nivoa sektora, sa predstavnicima podmladaka političkih partija i gde će moći da diskutuju i da se njihov glas čuje. A mlade koje sam ja viđala u parlamentu, jer pratim rad Skupštine, koji su imali prilike da budu deo parlamenta, da budu narodni poslanici. Dakle, oni, znate šta su radili? Dakle, najčešće nisu znali šta je uopšte na dnevnom redu. Na sednicama, kad im je doslovno premali su ispite, ili su čitali knjige. Dakle, i postojala je neka prilika da se nešto radi.
Dakle, prva stvar, mislim da to nije nužno komparativna razlika između mladih i mnogih nekih drugih poslanika i poslanica. Mislim da vrlo često možete uhvatiti razne ove poslanike i poslanice kako nisu nužno, ne prate nužno diskusiju, tako i ne mislim da je to baš vezano za to što su mladi. Mm-hmm. Ali mnogo važnije, mislim da to nije dovoljno ljudi i da to naprosto nema dovoljno mehanizama da oni se iskažu na pravi način. Vi ste imali samo 10 mladih u prethodnom sazivu Skupštine, pa ste imali situaciju gde mi recimo organizujemo trening za podmlatke političkih partija gde se oni po prvi put upoznaju, iako su recimo sedeli... Međusobno ne komuniciraju zato što su iz različitih stranaka. Tako je, i to je veliki problem. I mislimo da kada osvestimo kod njih to da je zapravo to što su mladi njihov politički kapital i nešto na čemu oni mora da insistiraju i nešto iz kog ugla zapravo moraju da nastupaju, što je dobro i za njih, i za državu, mm-hmm. i za njihovu političku stranku na kraju. Tek onda ćemo imati aktivnije mlade u Skupštini. A koliko možete da budete uspešni da se promeni i ova statistika kad je reč o njihovoj ekonomskoj nezavisnosti? Kada je reč o njihovoj ekonomskoj nezavisnosti, pa to je nešto što je mnogo šire. To je nešto što je zahtev naš za izvršnu vlast. Dakle, ono što mi želimo jeste da nova vlada Republike Srbije stavi među svoje prioritete upravo pitanje mladih. Zašto? Zato što, na primjer, ekonomska nezavisnost je klasičan primjer problema kome je potrebna međusektorska saradnja da se reši. Dakle, vi ako imate situaciju da ste nezaposleni, to nije samo pitanje ekonomije, to je pitanje i obrazovanja i tome da li je na neki način vaš obrazovni sistem usklađen sa potrebama tržišta. To je pitanje i mnogih drugih stvari. To može da bude i pitanje bezbednosti, to može da bude i pitanje zdravlja i socijalne politike i mnogih drugih stvari. Tako da mi smatramo da samo kroz međusektorski pristup, tako što vlada prioritizuje, a ne određeno ministarstvo samo, mlade, mi možemo doći do nekog rezultata. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala vam.